Znak blizanaca vlada od 21. maja do 20. juna. Ako ste rođeni u ovom periodu, znači da vam se sunce nalazi u znaku blizanaca. U opisima ovog astrološkog znaka možete se naći iako vam je u blizancima ascendent, odnosno poznak, ili ako imate više planeta u znaku blizanaca. Blizanci su promenljiv i vazdušni znak. Povezuju se sa trećom kućom. Vladar ovog astrološkog znaka je planeta Merkur. Fraza koja je karakteristična za blizance je ja mislim. To je baš zbog vladara Merkura, jer značenja vezano za tu planetu su razmišljanje, razgovori, informacije. Osobine blizanaca su da su komunikativni i društveni. Rado su viđeni u društvu jer su duhoviti i šarmantni. Blizanci brzo razmišljaju, povezuju informacije, radoznali su i vole da istražuju različite teme. Rutina im teško pada, brzo im sve postane dosadno. Često imaju dve strane ličnosti, pa mogu delovati promenljivo. Boja najviše povezana sa blizancima je svetlo plava, svetlo zelena ili jarko žuta. Poslovi koji uključuju komunikaciju biće pravi za blizance. Često mogu raditi u medijima, mogu obavljati posao vezan za trgovinu ili marketing. Blizanci se mogu baviti i pisanjem ili njihovi poslovi mogu uključivati strane jezike. Blizanci se lepo slažu sa ostalim vazdušnim znacima, vagama i vodolijama. I u ljubavi i u prijateljstvu cene komunikaciju, humor, inteligenciju. Mogu se uplašiti od suviše teških emocija i monotonije. Oni vole da se igraju, pa nekad deluju neuhvatljivo i imaju veliku potrebu za slobodom. Srećan rođendan želim blizancima.